Predsednik Belorusije navodno je u četvrtak na sastanku u Minsku ruskom šefu diplomatije rekao da Rusija mora da bude spremna da upotrebi nuklearno oružje. Zašto izvode vežbe? Upitao je Lukašenko, govoreći o vežbama koje sprovode zapadne zemlje, a u kojima se koriste letilice dizajnirane za nošenje nuklearnog oružja. Lukašenko je poručio da i zbog toga moraju biti spremni, preneo je Jutarnji list. Ne treba govoriti da je Putin zauzeo Belorusiju i da radi šta hoće. Mi imamo koherentnu, razumnu politiku dve zemlje, za šta su prvenstveno odgovorni Putin i Lavrov, rekao je beloruski predsednik. Lavrov je pak dodao da ove vrste vežbi krše sporazum o neširenju nuklearnog oružja, sporazum koji je potpisan 1968. Inače, 5 dana ranije Lukašenko se sastao sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom u Moskvi, gde su također razgovarali o američkom nuklearnom oružju koje je uskladišteno u Evropi. Bolje je da se pokaže šta se može desiti nego da se dogodi prava stvar, rekao je tada Lukašenko. Prenosi Alo RS.